Jo, pa povukli nas, ej! Gde ste ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas igramo Squid Games, jednu od najpopularnijih igrica na Robloxu. Da se podsjetimo kako je. Gde si, Fluffy? Evo ovde. Tu si negde, sad kreće ozbiljna igra. Ajmo, obavezno bacite subscribe da dođemo do 10.000 subscribera do kraja meseca. Šta ćemo biti, Fluffy, šta si ti? Molim te, player. To je to, i ja sam. Green, red light, idemo u igricu da vidimo kako će ovo biti. Znači, baš dugo nismo igrali ovo. Trči, Fluffy, green light! Staj! Joj! Jao! Okreći se... To je to, trči, trči, trči. Kako još umrla? Al, puca, samo puca. Nisam, molim te, nemoj. To je to, trči, Fluffy. Joj! Stan! Joj! Bravo! Fluffy, jesi živi dalje, ne čujem te. Jesam! Jo, ja sam se pomerio. Ja sam se pomerio. Ne, molim te, nema da me ubiješ. To je to? Molim te. To je to. Uspeo sam, ljudi. Jeste videli kako sam se pomerao, ali nisu me ubili. Nisam, molim te. Ajde. Ja umiram izgleda. Umro sam! Kako si umro? Ne! Ne, Fluffy, kako si umro? Brate, pomerilo mi se samo. I ljudi, još 5 sekundi krećemo novi game zato što je Fluffy malo failovo i pomerio se na red lightu i umro. Fluffy, molim te, potrudi se sada, pobedimo. I ljudi, da vidimo sada da li ćemo biti player ili guard. Verovatno player ima... Ja guard! Neće, ne. Kako bi te ubio namjerno? Ne, ja sam player i ti si player. Okej, okay, krećem. Ovi već pucaju. Da, ludi su. Au, ja se plašim njih. Okej, okay, trči. Stani. Samo pratiš muziku, bukvalno. Pa da, ali nekad je brža muzika, nekad nije. Bravo. Ovo trči i nije ubijena. Imamo 120 sekundi da prođemo, sigurno prolazimo. Evo ga pištoljđija pored mene, jao. Evo ga pištoljđija pored mene. I ispred mene su dvojke. Jao, nemoj da nas ubiju, molim vas, nemojte. Nisam target. To je to, još malo. Uspeo sam. Ja idem na safe, znaš? Evo, gle kako će... To je to! Gle kako će gubiti sad. To si pao, Fluffy, jesi umro? Nisam, samo sam pao. O, dobro je. Prebio me u glavu. Dobro je, mislim. I viš, piši meta na glavi koga treba da ubiju. Da, nemoj mene da ubiju, slučaj. Ne mogu tebe. Mi, aha. Da im se omakne metak i meni u čelo. Idemo u sljedeću igru. Vidi metak, gado tuko! Krećemo, ljudi, znači igra je da ako nam neko da stik, mi moramo da udarimo nekog i da mu vratimo stik. Ka, igra se bukvalno poput šuga. Samo trebamo da bežemo, a mi ne znamo ko ima stik, jel da? Da. Ja nemam stik. Ja bežim onda, dođi da bežimo nekog. Gdje sam, ja sam već popao sad. Evo ga neki sa stikom ovamo kod mene. Beži, ja ne znam gdje si ti. Video sam ga, nema veze, samo ćemo da bežimo. Imamo još 50 sekundi da preživimo. Trči, Murphy. Ja sam na vrhu, ovdje nema stikova. Stik lik na meni. Ne, drži stik, da, pišu mu zeleno iznad koji ima stik. Jel da? Da, pa, dvojice imaju stik. Evo, zeleno im piše. Evo, vidim kako skačeš, ja sam preko puta tebe, vidi me, Fluffy. E, vidim, ružan si, da ovdje te vidim. Evo ga stik i ovdje lik što ima. Eno ga, Fluffy, vidite, ljudi, opa, skakute. Ja moram bežati, brad, ja sam uplašen. Ljudi, ja sam jako uplašen. Dvojice su kod mene dole, jao. 3, 2, 1, preživjeli smo, ljudi. To je to, evo, dvojica su umrla zbog ovoga. Vidite kako su se raspadnuli. Idemo dalje. Okej, ljudi, sad pretpostavljam da ide onaj deo kad se bijemo po mraku. Znači, bit će preteško, Fluffy, ja ćemo se držati zajedno. Nije, sad je samo odmaranje. Aha, da, sad kad ti se ugase svetla, vidjet ću. Beži od njih, Fluffy, dođi vamo kod mene, nemoj. Aha, evo ti piše ti. Sad ćemo da se bijemo, samo nemoj mene, Fluffy, molim te. Uzao sam baseball bat. Nemoj mene da udaraš nikako. Ajde, navatimo neko. Samo pojenta da preživimo. Da, jeste, ljudi, ali glupo je. Eno ga, bije se dole. Da, vidimo ih. Umro ovaj desno. Raspog ovaj. Ajde, hoćeš da ih bijemo? Neću. Ajde malo. A neću, pobit će nas svim ovim pistoljima! Guard je dole, ništa to. Guard može da nas ubije, očigledno. Ljudi, igramo save da bi prošli rundu, jer će da nas prebije u glavu palicama. A mi smo slabi. Mi smo ipak pasi mačka. A few moments later. Ljudi, odlučio sam da roknem nekog. Evo, silazim ja, imam vremena. Evo, preživjeli smo. Okej, bravo, preživjeli smo, Fluffy. Ja sam pokušao jednog da roknem, ali nisam uspeo, dobro je. I kaže nam da se probudimo, mi smo budni celo večer i idemo u igru. I Fluffy, šta biraš? Biram da ne umrem. Kako ćemo sad, ja sam skoro zaboravio, kako se ovdje katuju kukizi? Ne znam, sad ćemo da vidimo. Samo bar da dobijemo istu. Aha, ja sam dobio zvezdu, a ti? Ja isto, kako se sad radi? Okej, ja katujem, polako, moraš da klikćeš. Jao, ovo je ljudi stresno mnogo, još mi tajmer ide iznad glave.
I ja sam uspeo. To je to. Uspeo sam, ljudi. Ja sam preživeo. Da, jesam. Ja sam uspeo. Bravo. Evo vidi kako, kao i u pravoj. Pogledaj kako izgleda. Da, mnogo su dobro ovo odradili, baš. Wow, fasciniran sam kako su dobro ovo odradili. Ali ovi još rada, neću umreti, gledaj. Ja sam ubijen. Nisam dobro. O ne, ljudi. Vidi ga ovaj. Da, moramo skakati. Moramo skakati. Ja sam umro. A sve je desno. Ja sam umro. Kako si umro već? Umro sam. O, ajde Marfi, možeš ti to. Ja, još malo. I, ajde. I, to da. Je to. Uspeo sam, Fluffy je. Jao, dobro je za malo da me polome. Ljudi, uskoro smo u finalnoj igri. I evo nas opet ovde da vidimo šta ide dalje. You know the drill. Opet se isto dešava, tuče još malo. Jel da, opet tuče. Ja moram da idem, da se sakrijem. Beži, beži. Pa ne znam baš. Ne znam baš. Molim te samo. Penji se, penji se. Nisam ovde. Samo te nema vas ovih pored. Nisam ja ovde, ne vidite me. Jo, evo ga jedan. Evo ga jedan, ljudi, vidite ga. Pa dvojica su tu. Pa da, ali će da se biju. Gle. Pade. Dođi kod mene na glavu da ti padnem, ajde. Ne, bije me. Beži od mene, bre. Još to me napao u posljednjim sekundama života. Sad moraš da preživiš brzo. Brzo, beži, samo ne vidim ni gde idem, ljudi. Dobre, vidim sad bar malo. To je to. Vidi ga, evo ga jedan umrli. Za malo da me prebije i da me ubije. Kaže, nadam se da ste imali prelepo večer, kako ne pogledaj, raspali su se oko mene ljudi, jao, dobro je, preživjeli smo. Idem u sljedeću. E, sad se bučat. I moramo, kad se pojavi dugme, da klikćemo najče što možemo. Jo, pa povukli nas, ej! Pa ovi ni ne klikću moji, jao, bre, šta je ovo, ja klikćem. Ne mogu da verujem. Ljudi, ipak ne. Ipak sam respavnovan. Kako se ovo desilo? Okej, ljudi, sad je ona igra sa klikerima. Aha, pogađamo da li ima više ili manje. You have 7 marbles, koliko on ima? Idemo. Pogrešio sam, ne. Ima više. To je to. Znači, koliko će pokazati? Da li će pokazati paran ili ne paran? Parano, molim te. Ne, izgubio sam marble. Idemo i opet, even. To je to, pogodio sam paran broj. U, ti vodiš najviše za sad. Sad mora da pokaže... Od. Ivan, opet. Ljudi, opet ćemo da ima paran broj, jer ne očekuje... To je to! Tako je! To je to, imam više od nula marbla. Znači, preživeo sam, ljudi. Ne, kreće sad final igra i ostalo je samo naš četvoro. Ljudi, ovo će već biti preteško, a ja sam zaboravio jer sam davno gledao Squid Game. Pišite u komentarima da li ste i vi odgledali ovu seriju. Ovi se već biju. Pa last, posljednji projekat da sam preživio. Pa ja sam zaboravio, ja sam... Što mene biju svi? Ljudi, nemojte mene! Možda imam najmanje health-a, ne... E, tebe ćemo da bije... Umro sam, ljudi, pa što su svi na mene skočili, ne... I to je to što se tiče ovog videa, ljudi. Nadam se da vam se svideo video. Ako želite da snimamo još Squid Games-a, pišite u komentarima obavezno. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!